Festival Zdrav život održan je u subotu i u nedelju 25. i 26. maja u Plankovoj bašti i u Kulturnom centru Zrenjanina po drugi put. Ove godine okupio je veliki broj predavača i prezentera raznih stilova zdravog života i alternativne medicine svih generacija. Od ujutru do uveče organizovane su razne radionice i predavanja, a na kraju i koncerti. Posetioci su imali priliku da se upoznaju sa raznim metodama i tehnikama koje im mogu pomoći u rešavanju različitih zdravstvenih problema, da nabave knjige ili pomoćna sredstva za lečenje, da se upoznaju sa duhovnošću i raznim tehnikama opuštanja, kao i da čuju dosta toga o ishrani i zdravim stilovima života. Na licu mesta mogli su da budu izmasirani, da porazgovaraju i da se upoznaju sa stvarima sa kojima nisu imali priliku ranije, kao i da učestvuju i pogledaju radionice namenjene deci i odraslima. Zanimljiva je bila i prezentacija dece iz osnovne škole Žarko Zrenjanin, koja su predstavila ekološke proizvode i inovacije. To je veoma dobro za studente koji žive tako po stanovima. Po stanovima i oni, ja znam da oni ne vole da čiste. I oni samo to ovako stavite na sto, samo pustite i vi dok učite, na primer, učite, to vama čiste. Evo, vidimo. Samo skrene. Poli, raspoj, malo skrene. Ode, ode, kratko. Gotovo, kraj. Kuće. Evo, vidite. Jako je efikasno. I trebate da gospodaramo. Jako je efikasno. Neće vas stavljati. Jako je efikasno. Evo, sad vidite ovako, gledaj. Ima tri brzine, dve brzine, jednu brzinu. Četiri, wow. Gde to za svakoga? Ne, za ovo. Ovo gde bi se pravi, jer tako? Evo, vidite sad ovako. Vidite ovde kako je prljavo, vidite, tu napisno. Vidite kako je prljavo. Ne moraš znati. E, vidite, sad neću više da budem prljavo. Sve kad punjavi je ovo. A neće da prljavo, vidite. Nije prljavo. Samo priđite. Ovo može da se nabavi po veoma povoljnoj ceni od nekih 500 dinara. To nije nešto, wow. Stavljane, gde? Kod meni Šarca u... Ili u kojoj školi? Ali ne bih u Žarku Zrenjanin. Ima četiri brzine. To možete da nabavite na broj 069-150-1006. Sada me pozovite. Ja ću da vam kažem, mi ćemo to da napravimo. To je vrlo jednostavno. A da pokoji za svoj prototip? Ovo je moja maketa. Sad, ovo je moja maketa. To je za čišćenje ovog srebra. To je veoma efikasno kada, na primjer, idete na one svadbe, proslave, krštenja i tako to. I ovo je samo prototip. Ovo treba da radi na baterije, na elektromotoru, to treba nekih možda nelju dana se to napravi, efikasnom gradom. I sada ovako. Objasni ti njima gde ste juče bio pa nisi stigao to da. Da, ja sam bio na državnom iz robotike pa nisam stigao ja to da baš je onako dobro napravim. Realizuješ. Da realizujem, da to bude sve onako baš dobro da radi. I sad morate moj vas prići ako želite da snimite. Zato što ovako, kada se u ovu kutiju, ovo sad treba da bude od stakla. Da se vidi, da bi bilo onako čvršće i da ne bi voda prođena. Ja kad bi sad sipao ovu tečnost za čišćenje srebra, to bi sad sve si izdrilo i prolilo, ne bi ništa ličilo. Tako. I sad ja ovako to sipam tu, vi ubacite, na primjer, možete da ubacite srebrne kašike, onda narukvice, one pandora narukvice i tako dalje, uglavnom nakit. I samo ovako, pošto ja ću sad ovo da vidim, pošto ovako treba, samo ovako treba da bude da se okreće. Jer to, ali to treba da bude mnogo brže i efikasnije, da bi se to bolje tako
I ovo mogu ja da napravim, stvarno da realizujem, po ceni od 2000 na broj 06915010006. Ako pozovete odmah, dobijate i jednu bočicu ovog sredstva. Gratis. Organizatori ovog neobičnog i korisnog festivala su Udruženje građana Zdrav život i Kulturni centar Zrenjanina, pokrovitelji Zrepok i grad Zrenjanin, a sponsor kompanije Gomex. Utisci učesnika, izlagača i onih koji su došli sa raznih strana su pozitivni. Uspostavljeni su mnogobrojni kontakti i svi su već sada počeli da razmišljaju na temu kako će sve izgledati sledeće godine.